Hej, hej, pozdrav ljudi. Dobrodošli u novi video. Kao što vidite i sami, ovaj video je malo drugačiji. Zašto? Zato što svi idemo sa maskama, rukavicama, ne dodirujemo se i držimo distancu od 2 metra. Ali, prvi utisak, pošto Milica i ja imamo roditelje starije od 65 godina, naravno idemo u kupovinu. Ovo što sam zatekao u prethodnih 10 dana, ovo nisam vidio u životu. Toliko toalet papira ljudi kupuju. Nema brašna, nema testenina, nema vlažnih maramica, alkohola. Ljudi, potrebno kupite po 10 pakovanja. Znači, jel, mislite samo na svoju guzicu, ne mislite ovim ljudima kojima treba isto pomoć. Ti ćeš kupiti rukavice, masku, 10 pakovanja. Zaštitit ćeš sebe. Pa ne razmišljaš da drugi ljudi ne mogu sebe zaštiti i onda se širi virus. Ništa nisi s tim uradio što samo sebe zaštitiš. Mislim, jesi, bio si sebičan. A zašto ja napolju? Pa ja sam napolju zato što idem opet u nabavku, ja idem da obavim neke dužnosti u narednih sat vremena i vraćam se u svoj karantin. Tako da, ova priča nastavlja se iz karantina. Ostavite uz Filmmaker YouTube kanal, mogu da zatvore prodavnice, mogu da zatvore markete, mogu da zatvore firme, ali ne mogu da zatvore YouTube kanal, tako da mi možemo nešto da radimo. Korisno, zanimljivo, lepo. Ostanite uz Filmmaker. Svetska zdravstvena organizacija u strahu, ali smatra da je prerano epidemiju nazvati pandemijom. Za sada virus iz Kine prelazi na Severnu Koreju, Iran. U Evropu dolazi preko Italije. Kažu, presudna je bila utakmica u Ligi šampiona. Ubrzo infekcija predstavlja pretnju u različitim delovima sveta. E to je već pandemija. COVID-19, poznati kao korona, spada u grupu virusa koji uzrokuju respiratorne bolesti kod sisara i ptica. Kod ljudi uglavnom dolazi do respiratornih infekcija, poput prehlada, koje su uglavnom blage. Simptomi virusa su povišene temperature, bolovi u grlu, a mogu da izazovu i upalu pluća. Postoji oko 7 vrsta, jedan od nama poznatih je SARS. Ne postoje vakcine, niti antivirusni lekovi. Svet je u strahu, ulice su prazne, ali mere opreza su i dalje male, pod parolom, ma neće to na mene. Druga fela, ljudi kupuje neograničene količine hrane, panično, misleći da će nestati svega, misleći samo na sebe. Na nebu nema aviona, samo ptice. Pešačke zone su postale samo parče betona, a ljudi pod maskama su isti. Samo su sada mnogo više toksični na delima, sa svojim komentarima, neiskreni u svojim namerama. Prijatelji su ti samo zarad lične koristi, iscrpljuju te teškim životnim pričama. Samo traže, a ništa ne daju, i besomučno kritikuju. A sutra kad sve ovo prođe, kad život nastavi normalnim tokom i skinemo maske sa lica, da li ćemo imati obraza da priđemo jedni drugima, pružimo ruku, osmehnemo se? Mislim da od većine treba i dalje ostati na distanci, jer šta od svega ovoga zaključujemo? Pa ljudi su zapravo najveći virus, ali uvijek će tražiti opravdanje u drugim stvarima. Iz svega ovoga isplivaće i oni pravi, pobednici, koji se pokazuju na delu, oni kojima aplaudiramo svako večer u 20 časova. Čekaj, ste koji sat? Nemoj ti da snimaš. Hoću, što meni treba, ja sam vloger. I da ljudi, ovako izgledaju prazne ulice Beograda. Šta si ja glupiram sa ovom maskom kad nemam sad nikoga. Tako smo dobili potvrdu da možemo da izađemo i iskoristio sam priliku da snimim grad. Pa i nije toliko prazan, mislim da će biti prazniji, ali nije. Šta bi sad ne zaustave kad imam papir da mogu slobodno da koračam ovim ulicama, bar večeras. I ljudi, sljedeći trenutak je krenuo. Što znači da? Kerići, mogu napolje. Je li ovo tvoja žuta minuta? Jeste. Ćemo napolje. A što je policijski čas? To ništa, a? I smiješ ti napolje? Hajde, idemo. Aha, idemo. Hajde, hopa. Hajde, ko je to?
Ljudi, kao što možete vidjeti, na ulicama nema žive duše, samo mi koji imamo kerove, jer ovo je zvanično kao psjeći trenutak, vidjeti, psjeći čas od 8 do 9 uveče. Imamo pravo da izvedemo naše keriće da obave svoje dužnosti, što je jako dobro i pošteno su tu strane. Pada sneg, jezivo je hladno. I na meni pravo na svojih 5 minuta. 20. Šta je ovo bre? Ljudi, ja razumijem da je sinoć pao sneg. Ali da će ovo danas da bude. Šta je bre ovo? Šta se bre dešava u svetu? Mart mjesec, ja čistim sneg. Kraj marta, stvari aprila sad će. Ja čistim sneg sa kola. Još nešto ljudi, da ne bi stišli nepripremljeni u karantiju. Ja sam uzao neke jako zanimljive stvari. Tu je vijača. Tako je i tegovi. 2x10 kg bučice. Znači, bučice i vijača. Pošto ne mogu trčiti, ne mogu imati u teretanu. Dobro, snađi se. Tako da ljudi, šta drugo raditi nego da trenirati? Bolje se pridržavati karantina, tako da ću karantinu da treniram. Radit ću trbušnjake, sklekove, imam bučice, imam vijaču za skakanje, za kondiciju, tako da sad sam miran. Hrane imam, imam svega, kompjuter imam da mogu da montiram klipove. Ajde, bit ćemo kreativni u ovom karantinu. Život u doba korone, nema hleba brašna, samo bombone. Vlasti s ulice hoće da te sklone, jer došlo je vreme da bežimo od korone. Ovo je bio Reggae Freestyle, a na mom radiju, Korona Radio, možete slušati svakoga dana da dižemo raspoloženje. Tako je, a sada nešto malo ozbiljnije vesti. Šalim se, neće biti Korona Radija, ali stvarno bi bilo zanimljivo. I ljudi, to bi bilo to. Ovim klipom želim da se odjavim i da vam kažem da ostanete u svojim kućama, da mislite na svoje roditelje, da mislite na druge, da se ne zezate po kafićima, pridržavajte se pravila, budite u karantinu. Ovim završavamo ovo izlaganje i vidimo se u drugom vlogu veoma uskoro. Ajde, hvala što pratite. Doviđemo.